Ana, vratila sam te posle ovog sat i po vremena intervjua. Ovo je zaseban video koji ljudi gledaju jer sam videla tvoj ceger na kom nešto piše i dole je u potpisu Boris Trivan. I stvarno možda baš idealno da bude odvojeno od one teme. Nekako mi je ostalo neispričano šta je on sve predstavlja u digitalnom svetu. Vi ste zajedno otvorili, jel tako, Institut za digitalne komunikacije. I dalje nam odzvanja i dalje ga citiramo. Jel bi mogla malo da nam nešto kažeš o toj vašoj saradnji, o svemu što ste planirali i na koji način ono zapravo i dalje među nama? Da, ja mislim da je on baš tako, kao što si rekla, sve prisutan danas. Zapravo, komunikacija je jako specifična zato što ona se odnosi na to da šaljete prave poruke, pravu publici u pravo vreme putem pravog kanala. I kada su vaše poruke tako jake, onda ih smrt ne može zaustaviti. I tako mi svako malo čitamo Mešu Selimovića ili Andrića ili Niča ili Einsteina. Tako, moj Boris nije bio na tom nivou globalno prepoznat, ali njegove poruke su toliko jake i aktuelne što govori o njegovoj veličini. Naprimjer, sada, pošto mi svake godine na datum njegovog odlaska na Zvezdicu raspisujemo stipendiju za tek završene studente, odnosno diplomce, i 16. januara kada je njegov rođendan mi dodeljujemo tu stipendiju. Ove godine smo imali 5 stipendista zato što je godina studenata, pa smo, inače bude jedan, hteli da zapravo nagradimo sve one fantastične mlade ljude koji doprinose promenama u ovom društvu, za koje se on zalagao. I ove godine je ta poruka u mom svetu svi me vole, ostali su blokirani. I obožavam. Fantastično. I o tome smo mi, na primjer, i pričale u našem razgovoru malo pre, kako moramo da se zaštitimo od toksičnih sadržaja i ljudi i da se okrenemo kao onim divnim ljudima. I, na primjer, blok je stvarno iz raja izašao, a Boris nam je o tome govorio pre 10 godina. Tako. A ja često pomislim kako ovaj bunt i ove promene koje se dešavaju najlepše opisuje njegova poruka koja je: bit će vam žao što niste imali hrabrosti da živite kako ste želeli. I celu moju generaciju je zapravo obojio nedostatak hrabrosti da živimo kako želimo, ali na primjer ove mlade ljudi, njima neće biti žao što nisu imali hrabrosti jer su imali hrabrosti, ali još što je lepše, oni mojoj generaciji daju priliku da vrate hrabrost da žive kako žele. Tako da je meni Boris jako prisutan i nema dana da ga ne spomenemo na institutu, ali on je stvarno, mislim da je društveno bio jako važan. On je prva osoba koju možemo nazvati influencerom u našem društvu, iako nikad nije bio influencer. On nije radio za brendove, on nije hteo da bude plaćen, da promoviše nešto iza čega ne može da stane, i uvek se trudio da u toj slobodi koju je živeo, on sam donosi odluku o tome šta će on da pohvali, a šta neće da pohvali. Bio je jako obrazovan, on je bio arheolog i naš najbolji egiptolog. I 10 godina je radio na istraživanjima sa Cambridge timom iz Velike Britanije u Egiptu. I nikad neću da zaboravim kada smo bili u poseti Egipatskom muzeju u Berlinu, i ta postavka je jako velika i mi smo prolazili satima kroz nju, a on nam je o svakom komadiću metala, kamena pričao kao da je on bio tu, kao da je živeo sa tim ljudima. Bio je jako duhovit, što je odraz njegove vrhunske inteligencije, bio je jako precizan i kako da kažem, čak hiruški precizan sa rečima, nikada nije imao višak zarez, višak reč, višak slovo. Bio je dosta sarkastičan u odnosu na društvo. On je bio osoba, Italijani bi rekli el contrario, on je kontrirao svima i svemu, zato što je uvek želeo da kod svih ljudi probudi ovo nešto o čemu sad govorimo, to je taj kritički stav. Ništa nije bila apsolutna istina, ni činjenica, on je to sve morao da oponira, da postavlja pitanja, potpitanja, dok sve to ne istraži. I bio je neko koji je bio pun života da ode u 39. godinici. On je otišao u trenutku dok je na jednoj noise konferenciji, pošto je bio urednik tog portala u Berlinu, govorio nešto što je bilo njemu važno. Ja dosta često razmišljam o tome kako mi, prijatelji koji ga okružuju, nismo mogli da vidimo da će se desiti nešto tako strašno, kako nismo mogli da primetimo, kako nismo zaključili da mu je taj znojav, ne znam, pramičak kose možda ukazivao na probleme, pošto ja ni ne znam na kraju šta je autopsija pokazala, ali infarkt, masivni infarkt je nešto što je najbliže zapravo ono što se njemu desilo. Opet s druge strane, on je bio toliko aktivan, toliko brz,
toliko svestran da mi se nekad čini kao da se u svemu tome potrošio, zato sada apelujem na sve ljude da nađu dobar balans, da se ne trošimo jer nemamo nažalost 2 ili 3 života. I ono što je meni negde drago vezano za njegov život, što sam ja ušla u fazu iz neke akutne tuge u kojoj mi je prvo bilo žao što sam izgubila jako dobrog druga, kolegu i brata kog nisam imala rođenog. Ušla sam u fazu slavljenja njegovog života i na primjer ta stipendija koju si pomenula je nama dobra platforma da slavimo njegov život, dolaze nam mladi ljudi poput njega, dolaze nam baš ti predstavnici generacije Z koji su mudri, brzi, duhoviti, pametni, vrlo često ga citiraju, vrlo često sad u ovom trenutku će ripostovati neki njegov, on je otišao pre 6,5 godinica, post što govori da, neki zapravo... od njih su imali 10 godina tada, ali on je toliko aktuelan što kažeš da je došao do njih. Jeste, on je dolazio do ljudi na vrlo specifičan način, zato što pričali smo kako se poruka nošena emocijom lakše i brže primi i duže pamti. Svi njegovi postovi i svi njegovi statusi su bili nošeni čistom emocijom. Da. Tako da ja verujem da on, iako je davno otišao, i dalje svojim, da kažem, tim duhovnim prisustvom zaista pomaže da ovaj svet bude bolje mesto i tako eto kada sama sa sobom razgovaram o njemu, nekako imam ucek kao da bi on možda mogao i da me čuje, onda ja kažem njemu svaka čast, ovo si predvideo, rekao si pre svih, što je stvarno odlika jako velikih ljudi i on jeste jako veliki čovjek. Mislim da je najveći gubitak zapravo ta rupa koja je ostala iza njega, jer taj način definisanja i analiziranja društvenih problema, situacija i fenomena niko nije mogao da nastavi posle njega na njegov način. Imamo puno predivnih, prepametnih ljudi, ali ta fuzija pameti, mudrosti, obrazovanja, elokventnosti, humora i brzine, to je bio Boris Trivan. Da. I šta ti kao neko ko si ga možda i najbolje poznavala, kako bi on gledao i kakav bi hroničar ovog vremena sa studentima bio? On bi bio oduševljen. On bi stvarno bio oduševljen. On bi tu bacao i fore, šalio bi se na različite načine. Sigurno. Dosta često njegovi prijatelji, imao on taj odebran krug prijatelja, napišu nešto i kažu kao što bi sada rekao Boris, valjda iz te praznine koja je ostala, mi imamo potrebu da definišemo nešto na način koji mislimo da bi on to uradio, ali zapravo najveći zez je što nikad niko od nas ne zna kako bi on je nas uvek znao da iznenadi kako on to ume. Mi mislimo da bi on, to je jedna stvar, i druga stvar je što su njegove fore toliko neprepričive, da ja sada, na primjer, ako hoću nešto da prepričam, to bude onako kao njaj i nedovoljno jako, jer je u svemu tome, u toj njegovoj neverbalnoj, verbalnoj, kako je držao cigaretu, kako je sedeo, kako je pričao, kako govorio, kako je izgledao, zapravo bila ta snaga. I on jeste stvarno jak brand, lični brand i praktično ga ljudi danas poznaju. Mislim, znaju ga svi iz naše generacije, ali meni uvek nekako najveći kompliment i ta naša težnja da imamo tu stipendiju je bio naš strah od zaborava. Jer pričali smo koliko smo spemovani i nama je bilo nekako samo da ga ljudi ne zaborave i, na primjer, sada shvatam da i te nove generacije koje dolaze znaju ko je bio Boris Trivan. On je inače stajao i iza tog naloga na društvenim mrežama Pokojna Mileva i dugo je Pokojna Mileva bila mnogo jači brend od Borisa Trivana, ali onda je on uspeo nekako da to prevaziđe. I eto, mislim, naravno kad neko tako rano ode, onda vi najviše na svetu biste želeli da možete da predvidite kako bi ta osoba živjela u ovom svetu koji mi trenutno živimo, ali on je tom svojom vanrednošću nekako živeo ovaj svet koji mi sada doživljavamo i pre 6,5 godina. Mislim, jako je verovao u to, mnogo je voleo mladost, on je imao to koncept celoživotnog učenja, to mu je bila omiljena fraza. Kao mi na institutu imamo koncept celoživotnog učenja i zapravo ova deca nas sada resetuje koliko je to životno učenje, a u mojim godinama to je celoživotno učenje. To što ja sada učim od mladih je ono što je Boris živeo ceo svoj život. Kratak, prekratak. Prekratak, da, definitivno. Hvala ti mnogo na ovome, mislim da je baš značajno. Sada ćemo da pratimo onda tu stipendiju. Znači, rekla si kada se raspisuje? Da, uvek je 25. oktobar, to je
taj dan kada je on otišao. Inače, on je bio toliko duhovit i toliko se igrao pojmom smrti, stalno je to cinculirao sa smrću, imao je pokojnu Milevu, pravio žiri sa ono zemaljskog sveta, opisivao šta tamo radi Amy Winehouse, Whitney Houston i tako, da kada su mediji objavili vest o njegovoj smrti, ljudi uopšte nisu verovali da je on umro. To zapravo govori koliko svaka tema može da se relativizuje u zavisnosti od toga koliko je neko i na koji način pristupa. I na primjer, meni je to isto jedna od važnijih fenomena koji ne mogu da razumem, da su ljudi stalno bili šali se, nema šanse, mora biti da nije tako. A ono što meni u tom kontekstu dosta znači da život zapravo treba živeti, jer mi ne znamo smrt kad nastupi i ona je jedina konačnost dok smo živi. Sve je fluidno, sve je negde sklono promeni i to je lekcija koju sam ja iz tog traumatičnog događaja njegove smrti naučila, da sada ili nikad i punim plućima i živimo kao da sutra ne postoji. I onda nekako, eto, i u kontekstu ovog što nam se dešava, jako je dobro znati da mnogi ljudi tako misle, u to veruju i onda su promene neminovne. Da, hvala ti. Mislim, ako je neko primjer toga da je žive, onda je bar to bio stvarno on. I mislim da svi imamo zadatak da i do te svoje 39. neko ceo život ne proživi tako kako ga je on, bar koliko nas je uverio da je umeo da uzme od dana i da uzme od neke obične stvari pored koje mi prođemo, napravi čitav spektakl koji nam nekako pokaže od početka do kraja kako je na njega uticao. Tako da hvala ti puno. Evo ovo jedno sećanje na njega. Dugo nismo o njemu, čini mi se, pričali. Da, pa to je to vreme, prolazi i onda ljudi zaborave i da pitaju. I čak i prijatelji kad me sretnu, oni kažu volimo što s tobom možemo da pričamo o Trivanu, jer sa mnogim ljudima to više nije tema, a jako je važno. I moj apel, posjetite njegove profile na društvenim mrežama da vidite koliko je bio van svakog vremena. Da, baš sad, baš u ovom trenutku. Da. Hvala ti, Ana. Drugi put, hvala.